Koliki točak, kolika kočija, velika i raskošna i lepa i ukrašena, kao da je pravljena za neke kraljeve i kraljice ili princeze. Ma kakvi? Slušao sam ja kustosa kako priča nekoj deci pa kaže: to je mitropolitska kočija. U njoj su se pre više od 300 godina vozili mitropoliti, ugledni sveštenici. Nego, ja sam se uvek pitao kako se ovolika kočija stepenicama popela na sprat. Da nije možda neka dobra vila Bundevu pretvorila u kočiju? Ma ne, Harlampije, pa to ima samo u bajkama, kažem ja sebi, i malo po malo rešim zagonetku. Kočiju su konzervatori, doktori za muzejske predmete, sastavili iz delova. Prvo 4 točka, pa sedište, pa kabina, ruda. A znate ko ih je predvodio u tom poslu? Zoca Zloća. Nego, šta to ovde piše? Molimo, ne ulazite u kočiju. Ups.